Samo sam u prevrnut. Da. Nisi baš tako, ali... A nije... A treba se poj pomanje da ja moram mutat. Kako ću sam mutat? Kurac moj. Ej! Na napravo moraš poći. Na napravo moraš poći. Zravnaj koler napravo, makar vaš kuju ovdika. Pa ću ti ja... Ča? Ma neće se, čuješ? Pa ča se neće? Ma neće se prevrnu, samo mu stavi, ovo mu stavi, tu mu preseli na drugi kraj Branika i gotovo, jel? Tu mu samo stavi i izvučemo na gore, jel? Ne možeš, ja prehititi. Pa ne, ako mu tu ne bi staviti. Nisam išao, prebrzo počelo me kopati. Prenaglo si me vukal. Zato što treba pomanje volan s motacijom. Prenaglo si me vukal. A sad sam. A ja, prenaglo si me vukal. Opet. Da ne bi prednji kraj hitio dole. A ne more ti prednji kraj hiti kad te zadnji kraj drži. Samo morate pomalo sad. Ča da ja vučenim da stoji na mjestu. Ti samo napad. Ti ćeš mi samo govoriti koliko, znaš, ja ne vidim zada niš. Tamo. Čakaj. Dobro, čekaj pomalo. Ova mora biti tako. Dosta, ej! Tu i cok ti tu, napravo. Vodi ovo. I opet je on preko ovoga coka. Sad je diferencijalo na sve, daš je gnjiv cok. Gija! A sine ideš, prednji ne išao dalje. Dobar. Neđeš moći Anci pred boku. Šta? Onda moraš poj ovako sebi. A onda odi sem ovako rano, jako. Treba vidjeti, znaš ča, treba vidjeti koliko je duboko ovaj kanal da ti diferencijal ne tuče dole, onda će ti samo duboko. Šta je ovo, cement ili? Nije, blato. Malo ćeš poj tja. Hojde, ala, bi. Samo reš, Anci. Ala. Ma nema šanse. A možeš ti, Anci, treći rok je... Naravno da možeš. Andri, gas. Daniel, uvijek objekti ovo, ajde. Ajde. Znači Mateo da ne znate se čule tamo. Samo gas. Samo more biti. Ako stane tuka, imamo auti, ćeš pojesti s nami doma. A ti tamo stojiš čule pa zgazi. Pa nećeš me tu zgaziti, jebote. Odi više gore. Odi gore, šta? Ajde, pa tu je panj ovo. A znaš, kad se on zaleti 200 na uru, on će do tebe doći. Neće ni 2 metra. Da neće. File, imaš čas za reći. I šta si vuko tako krivo, jel? Ne morem verovat.
Ja, sjela ispod terena. Kriva pusanja prede. Ja, ča ćeš, batit ćeš ga, kamo? Aj se ga punga strži. Ovo je dobro. Gas, Fili, gas! Da, sad se kurči kad si srećan.